plaža Pesak na Zabrežju. Nekada divlja deponija građevinskog otpada, a sada jedno od omiljenih izletišta meštana koji su svojim trudom, uz pomoć prijatelja i lokalne zajednice, ovom delu Savske obale vratili stari sjaj. Stoga spas od vrućine na ovom mestu pronalazi sve više Obrenovčana. Oni kojima visoke temperature ne smetaju, uživaju u odbojci na plaži. Upravo na njihovu inicijativu, spontano okupljanje rekreativaca pretvorit će se u subotu 25. avgusta u prvi turnir u odbojci na plaži Pesak. Krenuli smo sa sređivanjem ove plaže. Nešto smo uradili što smo mogli sami, nešto nam je pomogao Bane Kovačević Bambus, da malo odradimo da naspemo ovu plažu. I nešto smo se organizovali da napravimo mali turnir u odbojci, da ovi dečaci i što su radili ovde, da malo, ne znam ja, da igraju, da budu čisto ono ispunjeni, ono što su radili da se to vidi na delu. I pozivamo sve Obrenovčane koji žele da igraju odbojku na Pesku u subotu u 15 časova, da dođu, da se družimo. U toku je prijavljivanje ekipa koja će besplatno učestvovati na turniru. Mogu da se prijaviti na 064 844 7766 Goran. To jeste meni, i ja ću to sve evidentirati i onda ćemo u subotu krenuti sa izlačenjem ko će s kim da igra i tako. Pa ekipe broje 4 člana ili 4 učesnika. Počinjemo znači u 3, nema šta. Imamo prvu nagradu iznenađenje, to ne bismo da otkrivamo, vidjet ćemo u subotu ko bude bio najbolji. Možda dobije besplatno kupanje na Savi. Prema rečima organizatora, turnir sa jedne strane predstavlja kraj sezone uspešno obavljenih radova na uređenju plaže za ovu godinu. U planu je i nastavak uređenja i organizovanje različitih sportskih i kulturnih sadržaja. Sljedeće godine planiramo da to bude leto na Zabrežju, da to bude možda i mali fudbal, da bude odbojka. Neka druženja vidjet ćemo sa omladinom šta oni predlažu, da li to da bude neko veče, rock koncert, da to bude neka okupljanja možda lovaca, ribolovaca. Napravit ćemo za ovu mladinu da imaju gde da dođu. Ko nema pare za more, neka dođe na Zabrežje kod nas na plažu. Prema rečima meštana, jedna od ideja je i postavljanje drvenih letnjikovaca kako bi boravak na plaži Pesak bio što prijatniji.